prodavnici Color Shock, jer ovdje mogu da nabavim sve što mi je potrebno za današnji posao. Dobar dan. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Trebam da ofarbam jedan deo plafona, pa mi treba boja, poludisperzijona, maksimina. Naravno, vama bi trebao i valjak za krečenje. Uz to imamo i kadicu koju ćete moći dobro da isedite valjak i s tim, naravno, posle da krečite zid. E, ovako, ja mogu da vam preporučim četku ovako 5 cm širine, koje su veoma dobre, znači za ivice i ćoškove. Ovo je kadica, tako? Kadice imamo širine od 10 cm i za valjak od 23 cm širine. To ja mislim da bi mi ovaj više odgovarao. Vam bi više odgovarao, 23 cm. Evo ovako, recite mi sada... I valjak mi treba. Koji vam valjak? Beorolov neki ako ima. Recite mi, je li vam ravan zid? Jeste. Ravan zid, evo ovak, ja vam preporučujem ovako ovaj valjak. Beorolov, veoma je dobar, ne ostavlja debel trag, debel tuf na zidu. Ide i neka drška uz ovo ili... Naravno, daću vam i ovakvu ručku za njega. Da, treba mi papirna traka. Papirna traka, recite mi koje širine? Evo, mislim da bi ova odgovarala. To je 38 mm. Folija tanka. Folija za prekrivanje namještaja, ona je 5x4 metra. I naravno farba, to je boja. Boju ću vam sada dati. Recite mi, za koliko kvadrata vam treba boje? Pa treba će mi negdje oko 10-12 kvadrata. Ja vam preporučujem ovu Maxipol Lučani, kanticu od 5 kg, koja je dovoljna za tu vašu kvadraturu koju... Odlično, znači dve ruke mogu da prođem sa tom jednom krenu. Možete, ona radi u dva premaza neki 15 do 16 kvadrata. Dobro, važi. Hajde da spakujemo to pa da idemo da radimo. Sada spakujemo jednu kesu. E, odlično. Kao što ste vidjeli, sve sam nabavio na jednom mestu u prodavnici Color Shock. Vratio sam se iz Color Shocka sa svim potrebnim stvarima za krečenje. Prvo šta mi treba, to je zaštitna folija. Da ne bi domaćici upropastio kuhinju, morat ću da zaštitim ove elemente kuhinske, frižider, sudoperu, šporet sa ovom folijom. Zaštitnu foliju pričvršit ću sa ovom krep trakom. Sad ću da postavim zaštitnu traku da bi odvojio plafon od zidne boje. Maxipol je eko boja za unutrašnje zidne površine. Zato sam se i opredelio za ovu boju. Ova boja se odlikuje visokom pokrivnošću, paropropusnošću i otporna je na suvo brisanje. Maxipol boja se nanosi u dva sloja. Za prvi sloj se razređuje sa 25% vode, a za drugi sloj je dovoljno i 15% vode. Maxipol se nanosi isključivo na suvu površinu. Može se nanositi četkom,
valjkom ili mašinom za špricanje boje. Vreme sušenja posle nanošenja prve boje je 6 sati. Po završetku krečenja preporučljivo bi bilo da alat koji ste koristili operete sa vodom. Potrošnja boje je od 0,2 do 0,3 kg po metru kvadratnom, ali to sve zavisi od podloge na koju nanosimo boju. Radna temperatura na kojoj možemo da bojimo je od 5 do 35 stepeni. Sad je vreme da počnem da farbam. Ovaj deo koji sam odvojio sa papirnom trakom ću prvo sa četkom da ofarbam. Pošto sam ofarbao plafon, pričekat ću 6 sati da se farba osuši i posle toga nanosim drugi sloj farbe. Kao što vidite, prvi sloj farbe se osušio. Sad ću da pređem još jednom. Skidam zaštitnu traku i to bi bilo to. Kao što vidite, drugi sloj farbe se osušio, sad mi je preostalo da skinem najlon i ovu zaštitnu traku što sam zalepio.